هيدي ماشي مسدد. Dum. Malo smo se udarili. Dečki veliki ste, oba dva pare. Ovo smo stavili na zagi, ali nije išlo. Samo ovo. Kaj nije išlo? Previše je... Ajde, maši mi sad. Kad dođu blizu da te vidi, možda je maši. Koliko imaš goriva? Ne iz vjetar. Ima i brzinu. Of, ima, ovo je lijepi, ovo mi se sviđa fest. I na prodaju, znaš. Je? Evo ga, snima. Ode li se?
selo, kmice spi, zvezda svetli. Senjam svoje brege, križ kak stoji, beda tam leži. Koliko život vredi, Bog najveli, ak duši mira ni. Koliko život vredi, Bog najveli, ak srcu se drhti. Za Zagorje puštam suzu, za Zagorje kaj diši, za zeleno more moje, za moje se kaj ih mi. Život vredi, Bog najveli, ak duši mira ni. Koliko život vredi, Bog najveli, ak srcu se drhti.
pod zmenom ne vide ti puta ni plota, iz golemi grana mi vater tuča. Svetla si mi v kral, z njimi svetliš kak ti sveća, ljubav senje si mi dal. Senjam senje, senje i senje, senja mi se lepše spi. Senjaj sreću, senjaj mene, se si moje. Senjak sreće,
bez tebe mi črnje dan. Se si moje, kaj ne krećem, da te ljubim same znam. Senjam se. Snima, da. E, ti to ćeš unutra? Ima. Tako.